Jeste, posle 7 nedelja priprema, došlo je to prvo kolo koje smo svi jedva čekali da počne, s obzirom da je dug period rada iza nas i da smo pokušali da odradimo sve ono što smo i planirali. Malo smo tu bili ometani zbog vremena, ali kako nama, tako svima. Dolazi nam u goste prvo kolo ekipa Temnića koja je pojačana, došli su im Tinta Tomić, dva iskusna superligaška igrača, Ristić, left back iz Jagodine, isto superligaški igrač. Ostao im je Marušić, Luka, znači jedna ekipa za respekt, kao i svako u ovoj ligi. Mi smo se spremali, pokušali smo da prikupimo što više nekih informacija što se njih tiče i ovog dela, s obzirom da su promenjeni. Tako da ćemo da pokušamo od prvog kola da uđemo s pobjedničkim nekim ambicijama. Ja se ne bih složio s vama da je to sad nešto ključno, ove dve utakmice, jer ima još posle toga 13 kola, znači svake tri boda su se isto vrednuju i tom nekom 16. i 25. kolu, tako da kažem, bilo bi dobro da neko samopouzdanje našeg samog i zbog svih stvari koje su nas pratile u nekom prethodnom periodu, da momci valorizuju neki svoj rad na pravi način. Tako da kažem, spremni smo, imamo još nekih tu problema onako personalnih, ali generalno možemo da budemo zadovoljni i nadam se da ćemo ući u ovakvu utakmicu kako i očekujemo. Da, to je ono što ste rekli. Danas nam je se vratio i Stojanovski iz Makedonije, imao je tamo obavezu reprezentaciji. Ova dva igrača su pod upitnikom i dalje. Lišćević je danas odradio trening, Boža Mančić sutra neće biti na raspolaganju, on je bukvalno trenirao cele nedelje, s obzirom da pored te neke povrede koje imao sitnije i virus ga je oborio. Tako da, kažem, nema kukanja, imamo dobru grupu igrača, 20 igrača koji su tu na raspolaganju, svako čeka neku svoju šansu. Kažem, štete što nismo kompletni, ali pretpostavljam da ćemo takve probleme imati i tokom sezone, tako da ne treba uopšte biti to neki pesimista s te strane. Ja sam rekao, napravili smo dobru grupu igrača, svako čeka neku svoju šansu, evo ovo je prilika opet za neku drugu. I eto, to je to. Pa dobro, to su uglavnom ti igrači, nema tu nekih velikih tajni. Znači, ja sam rekao, niti volim da pričamo o timu kao timu pre utakmice, da kažem igraće ovaj ili onaj, jer uvek nešto može, ne daj Bože, se desi već u naravno 24 sata. Bitno je da kažem da su svih 20 igrača spremni i da svi željno očekuju početak prvenstva.